krećemo u 6.15, oni smo negde oko 28, znači odmah idemo na svoje reone. Pre toga se naravno progledamo, uzmemo skije i krećemo da dolazimo u veran. Znači, gledamo granice skijelišta, kako je pravimo, da li nešto pala, mreža, kad idemo, zategramo, znakove, signalizacije, znači kompletno sve. I kad vidim da to sve spremno, mi javimo stanici da je sve spremno, da skijelište ne zgrade i stazimo da se puze. Neka zanimljiva situacija što se desilo sa skijašom ili borderom? Pa svakodnevno se dešava svašta. Petljaju su u mrežu pa ne možda ih izvadim. Meni se desilo prošle godine, nameštam mreže, idem, namučio sam se nešto, mrtav, umoran. I kako ja nameštam mreže, gledam iza mene u lepi skijaš i fupio bor jedno 5-6 štapa 10. Šta da se radi?